želim dobrodošlicu gostima iz Negotina, i svima nama, uspješan rad na ovom današnjem okruglom stolu. Izvolite. Hvala domaćima. Hvala na ovoj dobrodošlici. Ja moram da se prvenstveno zahvalim Zoranu na velikoj pomoći što mi je bukvalno on organizovao sve ovo sa vama ovde kao sekretar Saveta za migracije. Lokalnog saveta mi smo juče imali u Degutinu slična situacija, znači ista organizacija, isti ljudi. I mreža odbora za ljudska prava u Srbiji KRIS uz pomoć Danskog saveta za izbjeglice kroz program jačanja kapaciteta i pružanja pomoći u rješavanju izbjegličke krize organizuje 6 okruglih stolova pod nazivom Pošti različitosti. Okrugli stolovi se organizuju u 6 gradova duž granice, to je Preševo, Bujanovac, Bosilegrad, Dimitrovgrad, Zaječar i Negotin. Mreža KRIS to pokriva sa svoje 3 organizacije koje ima odbor ljudska prava u Bujanovcu, pokriva ta 2 grada, Preševo i Bujanovac, odbor ljudska prava Niš nam pokriva Bosilegrad i Dimitrovgrad, oni su danas u Bosilegradu, odbor ljudska prava Negotin pokriva Zaječar i Negotin, mi smo juče bili u Negotinu, danas smo u Zaječaru, sutra smo u Preševu i Bujanovcu i onda nam ostaje Dimitrovgrad još. U ovom prvom krugu šta će Danci, da li će to produžiti, rati za sada je ovo, njima je u interesu, pošto sa lokalnim savjetima oni već uveliko sarađuju, to su sekretari lokalnih savjeta su uglavnom povjerenici za izbjeglice koji su dugo u ovoj priči, dugo rade ovaj posao, znaju o čemu se radi. Mi smo kao cilj imamo podizanje kapaciteta institucija Republike Srbije u pravilu mešovitim migracijama i to je više nam je da ovo podignemo na jedan medijski način, da bi se i naše stanovništvo upoznalo, da bi se i mediji upoznali, jer vidite i sami veći centri, svako veće u informativnim emisijama, ministri posećuju, pre neki dan bio je ministar vojni ovde u graničnom prelazu u Zaječaru, bio je u Mokranju, u Negotinu, oko ovih novih patrola vojske i policije. Vidite, ministra Vulina je stalno na nekom od tih punktova i želimo da i u lokalnim sredinama malo više ljude upoznamo i da ukažemo na neku toleranciju, senzibilnost i sve što je potrebno za ovaj. Mreža odbora za ljudska prava u Srbiji KRIS osnovana je 1. septembra 2000. godine na inicijativu 5 nevladinih organizacija. Uglavnom se bavimo besplatnom pravnom pomoći, imamo advokatski pul od 18 advokata, jedna od koleginica i imamo advokaticu ovdje i u Zaječaru, imamo i u Negotinu. Oni besplatno pružaju pravnu pomoć žrtvama kršenja ljudskih prava, a mi ih plaćamo po advokatskoj tarifi 100%. Analiziramo postojeće podatke, nadziremo specifične slučajeve nepoštovanja ljudskih prava u cilju izmjena i dopuna postojećih zakonskih i podzakonskih propisa i u saradnji sa domaćim međunarodnim organizacijama i institucijama, znači pružamo do Strasbura. Imali smo i takve slučajeve, imali smo slučajeve koji smo dobijali tamo, tako da su ljudi dobili svoju naknadu od države. Jedan od osnivača i članica koalicije smo protiv diskriminacije, koalicije za pristup pravdi, koalicije za decentralizaciju i članica smo neformalne koalicije građana za medije. U ovom trenutku program mreže KRIS realizuju odbori za ljudska prava u Valjevu, Nišu, Negotinu, Bujanovcu i građanski forum u Novom Pazaru. Oko ovog okruglog stola, oko ovog programa, specifični ciljevi projekta Pošti različitosti je podizanje kapaciteta institucije Republike Srbije na lokalnom nivou u upravljanju mešovitim migracijama, povećanje pristupa informacijama i mehanizme zaštite osoba sa potrebom za međunarodnom zaštitom. Tu će nešto Sanja da kaže oko tog pravnog okvira. Aktivnosti se realizuju, kao što sam rekao, Preševo, Bujanovac, Bosilegrad, Dimitrovgrad, Zaječar i Negotin.
Korisnici su predstavnici 6 lokalnih samouprava, civilno društvo, mediji, migranti i osobe sa potrebom za međunarodno zaštitu na teritoriji 6 lokalnih zajednica. Jedna od te međunarodne zaštite je ovo što smo govorili, da su se neke od migranata porađale ovde kod nas, da smo bili spremni i sposobni da se to uspešno i da su oni u pratnju određenih državnih organa sprovedeni, ja mislim, u Dimitrovgrad na dalje o procedure. Poštuje različitosti aktivnosti i istraživanje postojećih lokalnih politika i mehanizama za upravljanje mešovitim migracijama u 6 opština u Srbiji, izrada informativnog i promotivnog materijala. Mi ćemo pokušati, a ovde imamo nešto iz Šida i nešto, da na kraju ovih serijala okruglih stolova oštampamo neke brošure sa fotografijama, zaključcima, nešto koje ćemo raditi. Imamo vaše kontakte, vi ćete i ovde se staviti, dobit ćete svi to i preko lokalnog savjeta i direktno na vaše organizacije i institucije gde radite. I organizacija 6. okruglih stolova 6 opština u Srbiji, informisanje javnosti, promocija i inicijative putem lokalnih TV stanica, 6 TV emisija, web prezentacija, sve mreže. Mi praktikujemo da po završetku okruglih stolova u gradovima gde držimo ove sastanke, gostujemo na nekoj od lokalnih televizija. Danas ćemo predveče da gostujemo u Negotinu, pošto juče zbog slave smo to zatražili, su ako može se povijeti za danas, i u razgovoru smo sa jednom lokalnom televizijom ovde da isto snimimo kratko nešto, 15-20 minuta do završetka ovog gostova. Televizija Fila. Ja sam sad dušno razgovarali. Koji su to očekivani rezultati? Trebalo bi da budu povećani su profesionalni kapaciteti relevantnih institucija, organizacija u 6 lokalnih zajednica za pitanje azila i upravljanje mešovitim migracijama. Otvorena je potreba za unapređenje lokalnih politika i mehanizama odgovornih za upravljanje mešovitim migracijama. Migranti i osobe sa potrebom za međunarodnu zaštitu su dodatno informisane o mehanizmima zaštite, to će verovatno da se prevede na nekog od jezika koji su njima dostupni. Postaknuta je sinergija ključnih igrača na nivou 6 lokalnih zajednica za upravljanje mešovitim migracijama u skladu sa međunarodnim standardima i standardima ljudskih prava i donosti odluka i opšta javnost 6 lokalnih zajednica u Srbiji je dodatno senzibilisana ka problema migranta i osoba u stanju potreba za međunarodnom zaštitom. Sigurno će svima nama je cilj da se lokalno stanovništvo ne dođe do uznemiravanja, do raznih priča, nego da blagovremeno budu upoznati sa ovom situacijom. Mi smo na našu sreću, ne bih teo ništa drugo da kažem, za sada samo tranzitna stanica. Da li je to dobro ili nije dobro, to je neka svako zaključi po svom. Mi za sada još uvek nemamo nekih zahteva da kod nas ostajemo, ako sam rekao nekih 1% je za sada ukupno, sigurno neko od vas ima i bolje podatke tražioca azila. Pre nego što dam sami reč oko ovih planova, samo da kažem da imam u planu zadnju ovu prezentaciju gde ćemo govoriti o izazovima za lokalnu zajednicu. Imamo 4 izazova i to će biti ujedno i prilika za jednu diskusiju gde ćemo da govorimo o vašim iskustvima ovde i u Zaječaru i okolini u zadnjih godinu i nešto dana od kada traja ova situacija. Dobar dan, ja sam Sanijela Dinić, pravnica Odbora za ljudska prava Negotin. Ja ću ukratko da vas upoznam sa zakonodavnim okvirom kada su u pitanju migranti i tražioci azila. Znači, što se tiče nekog međunarodnog nivoa, posmatram na međunarodnom nivou, ne postoji neki unificirani skup normi koji bi se odnosio na migrante. Jedan od razloga leži u činjenici da se migranti dugo nisu našli, dugo nisu bili u fokusu međunarodne zajednice i da se ova grana međunarodnog prava razvija tokom vremena. Ja ću vam sada pročitati, imate i u ovom materijalu, međunarodne ugovore koji su ratifikovani od strane Republike Srbije, koji se odnose na migrante posebno ili neposebno.
U pitanju su Međunarodni pakt o građanskim i političkim pravima, Međunarodni pakt o ekonomskim, socijalnim i kulturnim pravima, Konvencija o statusu izbjeglica sa završnim aktom konferencije o punomoćniku Ujedinjenih nacija o statusu izbjeglica, Protokol o statusu izbjeglica, Konvencija o pravnom položaju lica bez državljanstva, Međunarodna konvencija o ukidanju svih oblika rasne diskriminacije, Konvencija o eliminisanju svih oblika diskriminacije žena, Konvencija protiv torture i drugih surovih, neljudskih ili ponižavajućih kazni ili postupaka, Konvencija o pravima deteta, Konvencija o pravima osoba sa invaliditetom, Međunarodna konvencija za zaštitu svih lica od prisilnih nestanaka, Evropska konvencija za zaštitu ljudskih prava i osnovnih sloboda, Konvencija Saveta Evrope o borbi protiv trgovine ljudima, Konvencija broj 97 Međunarodne organizacije rada o migraciji u cilju zapošljavanja, Konvencija o migracijama u uslovima zloupotrebe i unapređenju jednakih mogućnosti i tretmana radnika migranata, Konvencija Ujedinjenih nacija protiv transnacionalnog organizovanog kriminala sa dopunskim protokolima, Protokolom za prevenciju, suzbijanje i kažnjavanje trgovine ljudskim bićima, naročito ženama i decom, i Protokolom protiv krijumčarenja migranata kopnom, morem i vazduhom. Kada je u pitanju domaće zakonodavstvo, na nacionalnom nivou najznačajniji zakonski propisi, znači koji se tiču migranata, odnosno azilnog postupka, su najprije Ustav Republike Srbije, zatim Zakon o azilu, Zakon o strancima, Zakon o opštem upravnom postupku i Zakon o upravljanju migracijama. Zakon o azilu propisuje načela, uslove i postupak za dobijanje azila, položaj, prava i obaveze lica koja traže azil, kao i lica kojima je azil odobren u Srbiji. Na sva ostala, na pitanja azilnog postupka koja nisu uređena Zakonom o azilu, primenjuje se Zakon o opštem upravnom postupku, upravo zbog toga što je azilni postupak upravni, sprovodi ga organ uprave, Ministarstvo unutrašnjih poslova, a ne sudski postupak. Znači, sva ostala pitanja koja nisu uređena Zakonom o azilu, a tiču se prava i obaveze tražilaca azila, na njih se primenjuje Zakon o strancima. Osim zakona, konkretna pitanja koja su vezana, znači za azilni sistem, za tražioca azila, su regulisana raznim drugim pravilnicima, kao što su pravilnik o uslovima smeštaja i obezbeđivanju osnovnih životnih uslova u centru za azil, pravilnik o kućnom redu u centru za azil, pravilnik o zdravstvenim pregledima lica koja traže azil prilikom prijema u centar za azil, pravilnik o socijalnoj pomoći za lica koja traže, odnosno kojima je odobren azil, pravilnik o sadržini izgledu obrazaca zahtjeva za azil i isprava koje se mogu izdavati tražiocima azila i licima kojima je odobren azil ili privremena zaštita, kao i pravilnik o načinu vođenja i sadržini evidencije o licima smeštenim u centru za azil. I za kraj bih samo rekla da je Republika Srbija 2012. godine usvojila Zakon o upravljanju migracijama, kojim je uredila, znači, upravljanje migracijama, definisala neke osnovne pojmove, utvrdila načela, uslove i načine, kao i jedinstven sistem prikupljanja i razmene podataka u oblasti upravljanja migracijama. Znači, ovo bi bilo nešto što se tiče zakonodavnog okvira vezano za migrante i tražioce azila. Hvala. Što se tiče izazova za lokalnu zajednicu, ja ću da pročitam samo ova četiri. Mi ovdje nismo stavili, ali imamo i trgovinu ljudima. Imali smo slučaj sad i u Zaječaru i u Negotinu prošle nedelje, gdje su neka lica hapšena, da je, mislim, 78 migranata je u Zaječaru, a 29 onda u Negotinu, napočetno, ne veram. Više smo se bavili ovim četiri izazova koji bi trebali da budu aktuelni, a to je da omogućuju u vrlo kratkom vremenu sklonište, hranu i sredstva za zdravstvene i ostale potrebne komunalne usluge uzrokovane znatnim povećanjem broja ljudi. Pod dva, da održavaju uobičajeni nivo javnih usluga za svoje građane, znači da ne trpi stanovništvo, da obezbede sredstva potrebna za obavljanje svega navedenog i pod četiri, da adekvatno i proaktivno komuniciraju istovremeno sa izbjeglicama i lokalnim stanovništvom,
kako bi se izbjegle moguće napetosti i postigla solidarnost u jednosvezi bliže stanovništvo po ovom pitanju. To je i početak naše diskusije, razgovora. Da li neko ima nešto da svoje iskustvo, Gospodin Marković je rekao da bi morao da pođe malo ranije, a Crveni krst je, koliko znamo, nosilo svega, da, izgleda. Ja moram da kažem, juče smo imali zamerku predstavnika Crvenog krsta u Negotinu zato što nije u tom lokalnom savetu aktivan, je policija zovu Crveni krst, ljudi rade, ali ne zna zašto nije. Juče su bili ravnopravni tamo za stolom i imamo najave da će naknadno taj lokalni savet da se proširi i da budu i predstavnici Crvenog krsta. Može samo klima da se ugasi? Juče je bio kod mene, tako da sam ja sigurno 10 puta isključivao, ali mogu reći kad isključujemo opet, bit će potrebe za učinu. Ili da se poveća temperatura nešto, zato što mislim nema nove razlika na mjesto unutra da mi ovo. Možemo. Ovo je lakše. Pa dobro, mi smo članovi savjeta za migraciju. Sad Zoran zna, imali smo više tih savjeta toku godine. Tu smo definisali neke osnovne uloge svih nas ovako pojedinačno u skladu sa preporukama naših organizacija. Sve to funkcioniše dosta dobro, imamo fenomenalnu saradnju pre svega sa policijom, sa gradskom upravom, kada postoji potreba sa tim, graničnom policijom i tako dalje. Tako, i dom zdravlja, bolnicu, samo nemam nikakvih zamjerki. Naravno, tu ima dosta problema u realizaciji samih tih aktivnosti. U početku su to bile možda te neke jezičke barijere, međutim i to smo uspeli da rešimo. Pa ja sam da dodam, mene je neko iz Beograda zvao, prevodila za arapski jezik, da li imamo potrebe za tim, imam taj kontakt u kancelariji. U početku smo imali, zato smo imali, a to mi više ne srađamo s njima, ali u početku da. Evo kako izgleda u Šidu, recimo, dok je Marko priča, ovo je lokalni savjet za izbjeglice u Šidu. Zadržavanje migranata na teritoriji grada ako mogu samo da sad ja se dodam ovo, vidim da vam bio te slike iz Šida, verovatno ćete kasnije iz Preševa i Zaječara, nećete da pokažete slike, zato što ih nema u ovom broju, ali ako utvrdite broj ljudi koji je prodefilovalo kroz Šid i kroz Preševo, pa i Dimitrovgrad, i uporedite sa brojem ljudi koji radi na njihovoj obradi, vidit ćete da je to toliko koliko je. A onda kad uporedite ljudi koji su prodefilovali kroz Zaječar i uporedite sa brojem koliko ih tu obrađuju, vidit ćete poražavljivu statistiku. I nemojte, ja se ješim kad neko pominje velike cifre, jer sa velikim ciframa migranata rade veliki broj ljudi. U jednoj smeni ih tamo u Preševu, ja mislim da ih ima 70, ako ne vidiš radnika, a ovdje ih ima trojica. Ja sam šef odseka na 3 čoveka. Ja ću imati kapacitet, ja se nadam da ću ovo nekako da doprinesu tome. Posle, znači, nadčovečanske napore se ovdje ulažu. Da nema ovdje dobre saradnje sa Crvenim krstom i sa, malo pa pominjete, čuo sam, imali ste problem u nekom gradu sa hitnom službom, ovdje kod nas to funkcioniše relativno dobro. Znači, hitna služba se odaziva, dolaze, jezička barijera je manje više prisutna, ali snalazimo se, već imamo dosta ovih Arapa koji su kod nas na legalnom boravku, pa njih koristimo kao prevodioce koji govore lepo srpski, imamo sreću da imamo tu jednu ženu koja govori farsi jezikom i ovim turskim, problem je sad tamo onaj urdu, paštu, ima tu još neki jezici za koje nemamo prevodioca, ali dobijemo se nekako. Engleski smo usavršili mi pored njih, tako da je neka fajda i neka korist. Moram da ih staknem i dobro saradnju sa higijenskim zavodom koji nas je
vakcinisao od zaraznih bolesti i sa centrom za socijalni rad, pogotovo kada su pitanje ovi maloletna lica. I to je to. Paketna pomoć je nevalično. Sve što treba, ti i ja smo malinko. Hvala i hvala vam. Doviđenja, srećan dan. Tako da obim posla koje smo imali neki 150, onaj, maksimum do 200 litara na dan prošle godine, nego ovo vreme, mi smo uspeli to da s ovim kapacitetima koje imamo da ispratimo što se tiče pomoći Crvenog krsta. Sad, preko tog broja već su neke teritorije istražene i mislim da je bilo dosta teže. Nemojte da napravite nas sa Prešovom i Sidom, jer tamo je uređen sistem. Oni dolaze kao na traku. Nama stoji u parkiću. Naše stanovništvo, lokalno stanovništvo, je više nego prijatno iznenadilo da nema nikakve ksenofobije prema njima, da nema tu neke netrpeljice, jer su nikakvog sukoba nije to bilo. I to, tu u centru grada, djeca idu u školu. Znači, vrlo, više nego prijatno sam iznenađen. Čak što više bio sam svedok nekoliko puta, dok još nije ustaljena ova humanitarna pomoć sa Crvenim krstom, da lokalno stanovništvo donosi im da jedu. Razumete, znači? To me više nego prijatelj za nagradu. Nismo očekivali od našeg naroda, ali eto, desilo se. I pa tako su spavali. Tako je, jasno. To je opasno zbog zakonskih nekih zavozlama, ali... Za taj neki veći broj, Saša... A, za veći broj zbog medije Bože. Mislim da će ove mere koje su sad uvedene sa vojskom i policijom, da će to nekako da se dovede u red. Ako je već nekakva intencija da Srbija mora da propusti nekakvu turu, onda bi bilo rešenje da se pustaju od 8 do 12, ili, razumete, od 9 do 15, da se uvede nekakav red u tome, ovako se iscrpljuje. Ali stalno svaki dan dolazi... Nije, sad ih nema, od kako je došla vojska? Mi nemamo ovde migrante. I da duše, to je vrlo rano zaključno. A koliko je to, za zadnje 2-3 dana? Od petka. Od petka. A pre toga je dosta... A pre toga ja sam bilo godišnjom panisa, ali bilo je. Saša, ali gore u Mađarskoj ja sam pojavljeno 200 do 300 ljudi. Znate da Bogovića svi centri su popunjeni. Slažem se. Svi centri su popunjeni. Maksimum. Znači imamo negdje oko 3 ljudi trenutno. Koji vi ste? U Srbiji. I nos. Znači sad, zavisi vojska koliko i vi, koliko će da zatvorite ovaj deo. Ja mislim da je to dobro. Ja mislim da je to dobro. Da je to dobro. Na ovom našem delu je to dobro. Prilično dobro. Možda je najbolje do sada. Kakve Dimitrove dola? Uzima Dimitrove? Ne znam. Dimitrove, ne, ja za Negotin ne znam. Pa kamo li za Dimitrove? Negotin nije u mojoj nadležnosti. Ne, možda si imate razne informacije o Dimitrove. Ja nisam čuo da su imali migrante otkrivene u Dimitrove. Eto, znači, to je... Ovde kod nas je bilo krivičeno? Bile... Dosta bilo. Bile, ovu mesecu smo imali 5 hapšenja. U ovom mesecu, ali to je bilo do 16.17. Prvi put se pojavio sad, u ovom mesecu se pojavio čovjek iz Zaječara, a inače svi su sa strane, nisu, kad kažem sa strane, naši državljani, ali ne Zaječarace, da, ima i stranaca dosta. Ovde, zbog, ja to moram da kažem, neću da hvalim samog sebe i da diže sebe na neki pijedestal, ali mi smo imali dosta ovih slučajeva hapšenja i to je dalo odjeka među našim taksistima, među našim ljudima ovde i niko od njih to više neće da radi. Mi imamo situaciju da nam taksista kaže, evo, zvali su me da dođem tu i tu po njih, ja neću da idem, ne smem da idem, onda ih mi nekako tu, kad ih obradimo, onda su slobodni, ali niko od njih to neće da se upusti u takvu priču da ih vozi kao u nekim drugim gradovima, zbog stava tužilaštva sudova. Kao pre, na početku. Kao pre, na početku, da. Znači, to je dalo nekog rezultata. I onda sad dolaze ljudi sa strane koji ne znaju praksu, misle da će lako da zarade neku paru i dolazimo u situaciju da neko hapsu. Vrlo često su u igri ovi sami migranti koji učestvuju u krijumčarenju ovih migranata, tako da tu sad dolazimo već u situaciju da oni prebijaju to nekakve dugove pare na reč, platit ćeš kad dođeš, pa onda nema da pare da plati, pa se onda tu vidim počinju da se dešavaju nekakve otmice ovih migranata u ceni za pare i tako, znači
to je tako kako je. Ja se samo nadam da će, pošto je ovo ima primavnju naslov ovaj okrugli sto jasnih kapaciteta, ja se samo nadam da će ovo nekako da doprinese tome da ovaj... Sreće što smo mi tranziti još uvek, ali ja možda imam da razjasnim, ja nemam najbolje da shvatim zašto mi imamo obavezu readmisiju prema Bugarima i Makedoniji, prema Bugarskoj i Makedoniji da ih vratimo, a recimo nema Mađarska, jer oni su na teritoriji Mađarske s ove strane žice, tamo kod Horgoša i to sve. U Mađarskoj je petu bilo. Sami sam razumio pitanje, samo. Mi imamo sporazum sa readmisijom sa Makedonijom i sa Bugarskom. Da. I onda to je procedura koja traje da bi mi vratili. Godinu. Nije godina, ali traje. Ima i godinu. Traje. A Mađarska ih tretira kao da uopšte nisu ušli u Mađarskoj, oni su upravo na Mađarskoj zemlji, ali s ove strane žice. Mađarska je petog jula donela zakon neki novi, sad joj ne znam ko to zna, možda bolje donela. Zakon novi na osnovu koga ima pravo da vraća, oni dnevno, mi smo bili sad u nedelju u Beogradu, ja sam iz Timoškog omladinskog centra, pošto vidim da se ne predstavljamo, pa znači neke ljude možda i ne znam. Timočka omladinski centar. Bili smo u Beogradu sad u Miksalištu i Infopointu u infocentru za ove tražioce azila. Ja sam tamo sad tad prvi put čuo da je Mađarska petog juna donala neki zakon po kom vraća sve ljude, mislim, sve izbeglice. Ne, znači vraća ih nazad i da su oni na ono, mislim, oni su na onom prostoru na međuzemlji gde sedi njih 300-400, da, i gde nema pravo niko da uđe osim policije, UNHCR-a i ne znam da li još neko od granične policije, i oni dnevno, na primjer, vrate nama nekih 100-200 iz Mađarske, a puste nekih 10-15 na dnevnom nivou. I zato ih sad toliko, znači... Mi pružamo hranu, pružamo sve oni ljudima koji su na mađarskoj zemlji s ove strane žice. Da, ali Mađarska sad, to je neki njihov zakon, oni su to izglasali, oni sad imaju pravo da vraćaju Srbiji sve za koje smatraju da ono... I onda će oni istim putem da dođu nazad. Jedni će doći iz ovog smera u Zaječar, nego drugi će doći sa severa. Ne, imat će problem punjenje, znači... Morat će da se tvari drugi centar, znači neće moći da se prihvati sve. Subotica je već puna gore, 400 ljudi. Imate Bogovođe puna. Sude po 3000 ljudi. Samo kažem, znači oni vrlo orkestrirano to rade. Nemojmo mi da se zavaravamo da su ti ljudi do te mere neuki. Oni su vrlo upućeni. Imamo situaciju, recimo, da dan iz dan, kako ko dođe, azil, od jednog dana, kad se izmeni nekakva politika tamo da mora da idu u centar za azil ili da nešto bude nepovoljno po njih, više neće niko azil. Sad doće svi, nećemo azil, mi nećemo azil ovdje, mi nećemo. Naglašavaju da neće azil. Razumijete? Ali u trenutku će da promene početaj. Onda, ako slučajno zakasni vlada iz Crnog Krsta da dođe da podeli pomoć, a gdje nama pomoć? Oni znaju da će da dobiju pomoć. Znači, oni sve to znaju. A to se ne dešava. Oni to sve znaju. Znači, imaju dobro međusobno obaveštavanje. Tako da tu... Mi imamo situaciju da smo imali u ovom mesecu, u ovoj godini, ovog meseca prvi put azilanta. Oni pre toga neće niko ozati. Tu vidimo sve prvo. Nećemo ozati. Mi nećemo ozati. A onda imamo stav prekršajnog suda, što je ravno katastrofi. Mi smo zemlja od 7 miliona stanovnika, ima nas manje nego u Londonu. Imamo situaciju da nam sudovi ne rade po istim aršinima na celoj teritoriji. Pa recimo u Zaječaru mi ne možemo da napišemo prekršajnu prijavu migrantu za ilegalnu ulazak, jer on decidno kaže neću azil. Znači, dečko, ti si u prekršaj. Razumite? A onda sudija kaže mi ne možemo da ga kaznimo. Jer imamo stav nekog apelacionog suda da se ta kategorija ljudi ne kažnjava. I onda nam odbacuju prekršajne prijave. Dobro. Mi kad bi dobijemo, onda mi moramo da nađemo, mi smo odsek za strance, mi moramo da nađemo nekakav lek, nekako rešenje za tu situaciju. Onda mi donosimo rešenje o otkazu boravka sa tendencijom, iako mi znamo da on mučenik ne može da izađe. Ne može da izađe rešenje. On bi trebao da se javi u ambasadu, da bi putem. To su... S druge strane, recimo u Dimitrovgradu, u Pirotu, tamo se pišu prekršajne prijave. U Negotinu ne znam. Tamo su pisali da još na početku. U Negotinu ne znam. U Negotinu ne znam. Ali ove zemlje ipak od 7 miliona stanovnika. A dužni su sudi da... Ne, ja ne znam.
kako mogu ja da kažem šta je sud dužan, sud je pametniji od mene. Ali zakon kaže da mora da... Ja to neću da komentarizam, odnosno da je vaspitanje da se komentarizu odluke suda. Znači, ja to neću da radim. Ali, kažem da su to sve neujednačena praksa. To je s druge strane, imam utisak da kad je se tu pojavio neko kome oni veruju... Mi smo imali situaciju da mi satima objašnjavam čoveku da proceduru, da treba da se slika, da se obradi, i on to neće, neće, ako ga se bude slikao, neće da može da ostvari pravo na azil u Nemačku. Razumite? A onda se pojavi Adra ili UNHCR ili neko tu dovede nekog prevodioca Siriza koji ih ubedi za dve rečenice. Prijatelj, šta si mu rekao? Šta si mu rekao? Pa kaže, rekao sam isto to što i ti. Ali meni više vjeruje nego tebe. I sad je tu... Zato što je neujednačeno državi se neujednačeno ponašao prema njima. Kako se ponašao u Bugarskoj, recimo, gde se oni žale da su opljačkani, da su prebijeni, da nezvanično mi znamo tamo postoje nek prečutno organizovani lov na migrante. Da stanovništvo može da hvata, po znacima navoda, migrante i da ih preda policiji. Piše na internetu, čitam, nisam proverio. Pazite, i ovde policija... I još niko ne mantova to. I ovde građanstvo može da prijavljuje policija. Niko je prijavljiva, drugo je hvala. Oni jesu bili. Oni nisu nekom krivičnom delu da bi mogu da izvrše građansko hapšenje. Ali, naš zakon omogućava građansko hapšenje. Ako vi vidite da čovjek nekog ubije, možete da ga uhapsite. I da zovete policiju dođe po njega. Znači, to se zove građansko hapšenje, predviđeno za EKP-o. Ali, pogotovo što azilant ima pravo da bude oslobođen prekršajne odgovornosti zbog nelegalnog ulaska. Tako da tu nisam baš siguran da to kod nas tako funkcioniše da neko nekog lovi. Čak što više, ovde ako neko nekog dovede u kuću, pa ga nahrani, pa ga mi tamo zategnemo, imaće problem da se dokaže da on tu nije u nekakvom lancu krijumčarenja. Razumete, znači, to je sam sebi omčilo vrat. Ali je činjenica da smo imali tu situacije prošle godine, kada je dolazio i ministar Vulin i kada je dolazio tu komesar za izbjeglice, gde su nam dali zamerku da smo mi učinili sve da nam migranti budu videni. Pa ljudi moji, kad dođu 150 danas, a nas ima 3. Pa moram da bude videni. I u prešlo da bude videni pa se ima. Praša preke da ih posipamo i da oni ne stanu, da oni budu nevideni. Ja da mi to kao nešto radimo. Ali ja nemam gde da ih parkiram. Drugo, ovo stojave potrebe. Fizičke potrebe, oči idu u WC, onda zovemo higijenski zavod da ću tamo da nam dezinfikuju. Da, to su problemi. Razumije, znači to neverovati... ...učavaju zaposleni u MUP. Znači ja sam u ovim aktivnostima već godinu i nešto u saradnji sa MUP-om, jer oni imaju te svakodnevne probleme koje je Saša rekao. Njih je malo. Priliv migranata je do zatvaranja Balkanske rute bio veliki pritisak na Zaječar. Znači tu jesu oni u parkiću, ali oni su više manje u njihovoj zgradi. Zgradi policijske uprave. Znači zaposleni u MUP-u su stalno verovatno morali da svoje redovne aktivnosti podrede upravo tom, jer to traje, što on kaže. Oni ne mogu da budu nevidljivi. Oni koriste njihove prostorije, njihove toalete. Onda mi dođemo da izvršimo dezinfekciju, ali sutradan tu je nova tura, oni borave u dvorištu, tu spavaju, ostavljaju za sobom svakojaki otpad. Tako da, bila sam i u Preševu u zimu, znači sa predstavnicima MUP-a u poseti privremeno angažovanim pripadnicima policijske uprave u Zaječaru. I imala prilike da vidim da iz ovog zdravstvenog ugla, naravno svog, da je to vrlo jedan organizovan sistem u Preševu. Pretpostavljam da je u Šidu i u ostalim prihvatnim centrima. Tu su razne institucije koje su učestvovali, što kaže Saša, sa jačanjem kapaciteta. Ja se samo iskreno nadam da ćemo i mi na ovom području imati barem pomoć te vrste, proporcionalno barem. Jer taj organizovan sistem funkcioniše, to je ustaljeno. To je druga stvar, što je ta Balkanska ruta zatvorena i što je to još uvek ostalo tako kako je ostalo. Ali mi se ovde dovijamo na razne načine. Oni iz svog, mi
zdravstveni radnici iz svog ugla. Ono što se ja, evo sad vezano za ovu priču, udružena aktivnosti vojske i pripadnika MUP-a na graničnom pojasu, ja sam u toku isto svih dešavanja od petka, koliko čujem da se svi objekti, nekadašnji objekti koji su korišćeni u vojni objekti, stavljaju u funkciju i ja samo onako glasno kao epidemiolog, znači razmišljam, ne mogu da tvrdim nešto, ali moram da unapred razmišljam kao preventivac. Ti objekti su davno napušteni, znači oni se stavljaju ponovo u funkciju, a osnovni problem je vodosnabdevanje, znači oni, ti objekti nemaju vodu, nemaju struju. Koliko čujem, i vojska i policija tamo boravi, spava, priprema hranu. Ja za sve ovo vreme, što se migranata tiče, nemam prijavu ni jedne epidemije za godinu i nešto dana, nemam pojavu ni jedne zarazne bolesti, ali se plašim da među našim ljudima i pripadnicima vojske i policije i uopšte svim ljudima koji dolaze u kontakt ne izmakne nešto kontroli, prosto zato što nemamo razvijen sistem funkcionisanja. Pošto je juče govorila naša kolegica iz Zdravstvenog centra iz Negotina da su oni imali slučaj, kako se to zove, nije karantin, nego brzo su morali da evakuišu pacijente, pošto su došli neki, mislim da su deca bila sa nekom vrstom osipa, za koje oni nisu znali na početku šta je, i morali su da nam pruže pomoć, kod su lekari, vi upoznati šta je to. Imali su takve slučaje da evakuišu postojeće tamo koji su bili pacijenti da bi... Pa to se vrši privremena izolacija, nije to evakuacija, znate. Kod sumnjivih slučajeva vrši se prostorna izolacija, dok se simptomatologija ne razvije do kraja i jednostavno... Nije bilo značajno. Tako, ne. Ja imam podatke, znači, sa teritorije cele Timočke krajine. Dom zdravlja Negotin, osim trudnoće onih i porođaja koje smo rekli, imao je za godinu i nešto, godinu i mesec dana preko, dve respiratorne infekcije, četiri stanja, kao posledica nasilja, međusobnog nasilja, povrede, pet nejasnih febrilnih stanja, jednu gastrointestinalnu tegobu bez dijareje. Tako da nije bilo, to je Dom zdravlja Negotin, zvanična prijava obolevanja koje mi prosleđujemo Batutu i Ministarstvu zdravlja. Dom zdravlja Zaječar, već smo pomenuli da isto otprilike su to po jedan, dva i neka sporadično. A kako dolaze sa povredama, kao što je, evo, ja sam čuo Crvenom krstu u Negotinu, da povrede su neke bile, oduzeti su i mobili, trpe neke udarce, ne znam, palica, to od strane bugarske policije, gde oni bežali oni tako povređeni dođu, da. Policija dužna da ih sprovede. Gledajte, oni, mi nismo imali situacije da nam se, da se žale na tuču zlostavljanje od Bugara. Tako, mi tako nismo slučajeve, ali imali smo slučajeve da su bili povređeni, da smo zvali lekara da dođe da ih pregledi. U nekoliko slučaja ta hitna služba kaže, ovo zahteva, ne mogu ovde da ga pregledam, moram. A on je ne žele. Čim čuju da treba da se odvoje muškarac od žene, otac muž od žene, to je drama, katastrofa za njih. To je normalno. To nije normalno. To nije normalno. Ovde se žene, mi smo imali, pominjamo se u poređaju. Mi smo prethodne godine imali jedan da je umro, smrzo se. I tu smo jedan u minusu, migrant, ali smo imali jedan porađaj, tako da smo tu se namirili, da budemo na nuli. Ali gledajte sad situaciju. Dođe žena koja izgleda vrlo ovako mala, sitne građe, i žali se da je nešto boli. Ja mislim da se izmotava, zovemo hitnu pomoć, kažu hitnu pomoć, pa neka dođe i ona gore kod nas, da je pregledam. Posle dva sata na zovu, kaže, žena se porodila. Jel u šestom mesecu? Ne, normalno porađaj. Pa ja znam žena kad je truda, moja žena vare to, ono kao da će da snese jaje to. Da. A ne da vare da... Rodi se dete u petak, u subotu me zovu iz bolnice, kaže žena hoće da ide. Gde da ide? Pa hoće kaže da ide. Pa sad da je lekar da je veže, ne razumem. Meni to nije normalno. Meni to uopšte nije normalno. Onda će dete uzo sa aparata od negativa. Meni to uopšte nije normalno da žena u petak se provodi u subotu da ide da pešača. Ona doktorka kaže, ljudi, ovo je otvorena rana, ljudi, ovo može da izađe iz bolnice. Ne. Ja ne znam sad to kako lekari pravno rešavaju. Jedan ko smo obavešteni da je neko prošao kroz naše ruke, ne,
posle Italije prošlo kroz naše ruke, pa je u Smederevu otkrivilo da ima tuberkulozu. Yes. Pa ga vratili u Sokobanju. On pobegne iz Sokobanja. Iz Sokobanja pobegne. Iz bolnice pobegne iz tuberkulozu. Na mesec septembra, znači, od strane Batista... Ja prosto ne mogu da verujem da ne postoji zakonski propis da se takav čovjek zatvori. Ne možda ideš pre, ti si zarazan. Mi nismo mogli da nađemo više. Više ga nismo našli. Otišao je bez traga. Na Ozrenu je trebalo da bude na Sokobanji i gubimo se svaki trag, jednostavno je pobegao. Tako da su to naše prepreke sa kojima se suočavamo, ali moramo i da usmerimo aktivnosti ka ovim budućim situacijama. Pripadnici MUP-a su vakcinisani protiv hepatita B, ali se sada sa ovakvim aktivnostima njihovim na graničnom pojasu pojavljuje potreba za vakcinaciju protiv tetanusa, jer tu su povrede već i prisutne i moguće, verovatne. Ja ne znam, kažem i što se tih objekata i uslovnosti tih objekata tiče i vodosnabdevanja, hrane koja se priprema za pripadnike, ja se samo onako teoretski bojim da ne dođe do pojave. Leto je, vrućine su, znači uopšte nije u funkciji sve to, te bi tako jačanje kapaciteta trebalo da bude malo i na tu stranu usmereno. A Negotinu nema zavod za higijenu? Ne, mi smo regionalni zavod za javno zdravlje, pokrivamo oba okruga, i Borski, i Zaječarski, i teritoriju svih osam opština na oba okruga. Znam da je u Mokranju treba željezička stanica da bude pretvorena nekakav punkt, ali se to je posebna priča, to vas su radnje ovih nevladinih organizacija koji su nudili razne pomoći. Te renoviranje ovog, te zidanje ovog, te ovo formiranje, te ovog, na kraju od svih tih čudesa što su nam obećavali, mislili da može jedino čovjek od koji nam je omogućilo, pet radnika tamo koji su radili na obradi tih ljudi i neću da pominjem Crveni krv, zato što se to već otrcana priča da oni tu daju tu hranu dela. Ali od svih tih nevladinih organizacija je to. Strane i domaći strane. Ja ne znam čiji su više. Uglavnom su strane. Adra čiji je? Adra. Čovjek u ljubi je, čovjek u ljubi je naše. UKSR, ono što smo dobili, to je... Da. Karitas. Nas su zvali tada, stvari početak 2015. iz Adre i ne znam još odakle su nas zvali, da se kao uključimo da organizujemo sad. Mislim, oni su pored te humanitarne pomoći koje su delili, zvali su nas da im organizujemo... Zaječko? Da, zvali su, da. Pa sam onda, ja sam s tom pričala, ja sam u stvari broj telefona... Znači, ja sam na kraju broj telefona tvoj prosledila, mislim, njima, jer smo mi u tom trenutku nismo, kako se zove, nismo imali, kažem, kapaciteta da se uključimo, jer nam u tom trenutku nije, znači, u Zaječaru je tad bilo, oni uđu u Zaječar, sede tu, mislim, jedan dan i idu odmah. Oni su nama nudili da im organizujemo neki kulturno-umetnički društveni program između ostalog. Za migrante? Da, što je nam u tom trenutku bilo besmisleno, zato što pritom niko od nas nije znao jezik. Mi imamo neke prijatelje koji znaju, igrom slučaja, arapski jezik, ali to u tom trenutku apsolutno je bila besmislena stvar. Pritom ta humanitarna pomoć, pored toga što je Crveni krst davao, kad oni idu i nose svoje stvari, da se njima još pored toga što dobiju jednu humanitarnu pomoć, doda još, ne znam, i voda i sve nas, znači na svu tu njihovu opremu koju nose i na, znači, i to, to što nose nama, i to u tom trenutku bilo suvišno, tako da smo odustali od toga, ali su se volonteri, mi smo svako privatno uključivali u neke aktivnosti, ali prosto nam je to tad bilo, mislim, meni je to stvarno bilo u tom trenutku jako onako zanimljivo, kao da možete neki kulturno-umetnički program da im organizujete, dok oni kao se, da, a pritom osnovne potrebe nisu uopšte tražili da im se zadovolju u tom trenutku, nego da se kao njima pruži kao nešto, sad oni tu gledaju sad, da li će to da budu neke predstave ili bilo šta što je apsolutno bilo besmisleno. Ali, mislim, miksalište u Beogradu, dobro, oni rade taj jedan deo tog programa, ali oni su na nekom nivou, pritom u Beogradu ih ima dosta više nego što ih ima ovde, jer oni se svi na kraju sjate u Beograd, pa onda odatle idu dalje. Ali, i meni jako interesantno, i tad smo pričali isto, svuda se spominje, ne znam, i Dimitrovgrad i Preševo, Zaječar se nikad nije spominjao kao mesto gde su dolazile.
Zato što je sad, da li je to zbog toga što je Dimitrovgrad, ne znam, i veća granica državna i sve, a Zaječar nije bio toliko interesantan ni donatorima, niti bilo kom, pa uopšte nisu ni prepoznali Zaječar kao tačku gde može da se radi. Znači, to sam na više nekih okruglih stolova i treninga pričali smo o tome. Jer mislim da je Zaječar, znači ja sam 2014. bila na nekom treningu u Beogradu, tada su još kod nas dolazili izbjeglici i migranti, tada još uvijek nije bilo toliko ni Preševo, ni Dimitrovgrad, znači Zaječar, taj deo ovdje ih je bilo najviše. Ja ne znam da li te nevladine organizacije koje nude takvu pomoć u Preševu, da li su oni u stvari tu za pomoć ili je magnet da privuču migranta tu? Ne znam. Ja nikad nisam bio u Preševu, u tim prolazio sam, ali nisam prolazio, ali čujem da tamo prede prodavnica, to je kaže jedan gradić. Da. To je kako god mi sad da pričamo, to je jedna investicija za Preševu. Da. U Hindi tamo kafeđije, oni su razbili od para kad su pitali. Kao da vaša, ometi. Molim? Kao da vaša. Pa da li je vaša ili restoran, ne znam, ali oni su razbili. Smešteni deo migranata je od strane nevladine. Mi ovde imamo, čuo sam da i novi naplaćuje bić da biš u WC u kafić. Što je sasvim jedna normalna stvar. Ja imam kafić i držim kafić i sad ću da dozvolim da mi... Ne ja, figurativno. I sad ću da dozvolim da dolazi tu defile sotinak ljudi u WC. Pa neću da... Uli dolazi, treba ti fiskali da bi imaš i misli. Ne, sam se rekao, organizacija ima jako dobro razvijeno. Mislim, kolege moji iz drugih organizacija su radili kao lekari, kao psiholozi. Uzeli i psihološku pomoć i lekarsku pomoć baš u Dimitrovgradu. I onda kad su oni zatvorili, kad su ugasili Dimitrovgrad, tako da kažemo, onda su oni njima rekli kao da će ti ih zovu nekad u nekom trenutku, ali znam, valjda u Dimitrovgradu sada grade nešto, prave tamo opet neki prihvat i nešto, pa će to opet da otvore, ali dosta, mislim, kažemo, bolja situacija što se tiče organizacije je na tim mestima nego što je u Zaječaru bila, da, mi uopšte nemamo, da, nemamo sistem, da. Kod nas je sve štapljeno, pa sad vi vidite kako ćete to izdržati. Ne, ali u samom Preševu smeštaj migranata je vrlo human, znači rade Lekari bez granica, radi Crveni krst, svi su uključeni, sve i vladine i nevladine organizacije. Ali ono što je bilo tužno tada, videti gde borave pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova, to je stara zgrada Diva, to su oni stari visoki plafoni, ruinirano, bez mogućnosti zatvaranja prozora, to je februar bio kad sam ja bila, njih B10, Zaječarac je tada bilo u smeni, je boravilo 3-4 prostorije, pa oni nisu imali osnovne uslove za život, a ovamo sa druge strane ste imali prilike, meni je drago, kao lekaru mi je drago, da svi ti ljudi koji prođu sve ove, ne da će da budu zbrinuti na adekvatan način, ali sam opet s druge strane stručno poražena da vidim gde naši ljudi borave na terenu. Ja kažem, malo pre se vraćam se na ono što sam malo pre rekla, vezano za ove karaule, moramo da vodimo računa o tome i gde naši ljudi borave. Oni su radno angažovani, to jeste njihova radna obaveza, ali je prevashodno naša uloga da zaštitimo zdravlje tih istih ljudi. Ja neću sad da bolim njihovu brigu, ali samo da vam kažem, opet pričamo o nama ovde u Zaječaru. Pogledajte, ti ljudi koji su otišli u Preševo da rade ispomoć, oni su dobili nekakvu dnevnicu. Radili su 8 sati i 12 sati. Radili su smešne. Radili su 8 ili 12 sati. Ušli su u turnus. Pitajte moje radnike, ovo tri radnike iz našeg odseka, pitajte koliko imaju prekovremeni rad koji nije plaćen, a nije plaćen iz razloga što je preko zakonske norme za plaćanje. To samo to pitajte. Pa ćemo da vidimo. Ne. Policija ima posebne ili nešto dira. Ne, neke 150. Samo pitajte moje radnike koliko su radili preko mnogo što mu je plaćeno. I da li ima još neko u Srbiji? Da je tako. I to je... A šta mi se je to traža pomoć? Ovo je sad da bi po vašoj vertikali unutar MUP-a ili preko lokalnog saveta? Ne, pa nema tu... Vi ste deo lokalnog saveta. Nama nema pomoć. Pazite, ne može lokalni... U pitanju države. Znači, mi smo preko četiri krize imali sistematizovano više radnih mesta nego sad. Mislim, ja sad ne znam sad da ću da budem gruba kad kažem je li realna, ali da nema stranih donatora koji daju pare i ulažu i u izgradnju tih privatnih centara i u bilo, znači ja ne znam uopšte da li bi država
prepoznala i uopšte da li bi bilo koja sredstva uložila u ceo ovaj problem. Mislim da je to glavni problem zašto i policija nema pomoć, zato što znam kad smo pričali i to ovim ljudima koji rade na terenu, oni imaju, oni svi kažu mi imamo podršku države u smislu podržavaju ono što radimo, ali ne žele da stanu nikako na bilo koji drugi način. Niti, ne znam, zakonski, finansijski, na bilo koji drugi način svi podržavaju i mislim da je to glavni problem zašto uopšte sistem takav kakav jeste. Tako da, sad ja ne znam da li sam u pravu ili nisam, ali to je prosto moje mišljenje, jer onda ne bi dolazilo do toga da i vojska i policija imaju problem da spavaju, da spavaju na takvim mestima kako spavaju, da država stane na način na koji treba. Znači, nikad niko nije došao na izbor. Da. Nikad niko. Mi smo imali jedan onaj uređaj gde smo zirali odnos. Jedan. I za Lopove i za Mirana. Ja ću malo da kažem nešto sad po pitanju od strane lokalne samouprave i po pitanju države. Kao što znate, lokalni saveti imaju malu funkciju po pitanju migrantske krize i u zakonu stoji da koje poslove obavlja savet, znači šta je njihova obaveza, znači to su neke osnovne stvari, davanje informacije državnom organu, to je komisijatu o broju kretanju migranata na području grada, statistika, znači faktički, i preduzeti znači, predlog mera koje bi trebalo preduzeti od strane saveta država, da. Međutim, to u suštini je lokalne samouprave vezane ruke. U kom smislu? Evo vidite, čim se pričate o Preševu, pričamo o Šidu. Kad su došle do krize, migranti, znači migranti su nagrnuli, država je uskočila. Znate li koliko košta Preševo dnevno, mesečno? 100.000 evra košta. Odakle taj novac? Donatori. Znači, donatori su davali, nemojte da mislite da nisu davali donatori. Ogromne pare su ušle po pitanju emigranta. S tim što su te pare sve išle gore u državnoj, znači u komisiju za izbjeglice. Znači, ili u saradnji sa njima, znači donatori su davali u saradnji, znači kao što je plaćeno ovim radnicima Čovjeku ljubi, znači to je normalno, koji sve ti rekao, tu treba pet radnika, platite tu pet radnika, znači vidite tamo, podelili se, znači prevodioci, 15 prevodioca plaća help, znači podelili se tamo. Znači sve rađeno je... Ima 100 gradova, ima 6 gradova za ulaz. Tako je, pa tako i rađeno. Šid je isto tako, znači ali tamo je veliki broj ljudi radio, znači da vam kažem, znači što kažete 70, tamo je stotinak ljudi radi dnevno. Znači imate medicinsko osoblje, menja se, nedelju dana jedna smena drži Niš, jedna druge Vranje, treće, znači gradovi. Znači stalno se menjaju, ne može niko da izdrži taj tempo, mnogo ljudi ulazilo, trenutno je stalo. Grad nije, Zajčar nije, ima mali broj ljudi ulaza, stop 150 i nije bi interesantno ni za donatora, ni za... To je ceo problem. Zato što je Zavljeć u tom pismu Prešlo bilo da to što kažete 100.000 evra mesečno košta Prešlo, znači žene koje održavaju higijenu, održavaju sve one kontejnere gde boravaju migranti, a znate ko je čistio tu jednu malu zgradicu u Diva, gde su boravili policajci, oni sami. Gde u? U Prešlu. Znači, vidite mu samljenu oazu koju oni sami čiste, oni sami održavaju higijenu, a čistačice rade ono što im se kaže, naravno. Sve ovo sve znači. Sve ti sam prešao duže komisija za izbjeglice. Pa ja ne verujem da ovo 5 evra može da košta koliko bi neko očistio tu zgradu dnevno. Znači, policajci su sami čistili, sami sređivali. Zavod za javno zdravlje Vranje je teritorija, odnosno nadležan zavod za Preševo. Oni su kao i mi ovde što radimo na bazi nekog entuzijazma ličnog i kao što je zavod u Zaječaru donirao i radio sve gratis, tako i zavod za javno zdravlje Vranje radi gratis Preševo. Sve te organizacije i toliki novac vidite, stvarno vidite to ispred sebe, ali za naše ljude toga nema. Za naše, kad kažem naše, mislim ove koji su angažovani privremeno i tamo boravili. Znači koliko je bilo angažovano, znači da ne znam... Za policiju, ja govorim za zgradu gde je boravila policija. Pa sad to su možda taj jedan detalj koji, znači ne znam, za 15, baš ne znam koji je tako. Pa nije detalj, to je nešto što je trajalo. Tako je. Ja vam kažem, znači vi ne možete, to je veliki broj ljudi, znači, pazite, treba se organizovati. Ja sam bio u Adrešecima, znači, otvaranje, tamo u tom trenutku svako dana je odlazio po 3000 ljudi, znači stacionirano, organizovati sve tamo, mnogo ljudi treba.
I sve to košta, znači vi ne možete zamisliti. Ovdje, hoću da kažem, znači ovdje u lokalu nema tih para i to ne može niko da plati, osim države i bez pomoći države. Znači, ako stani pani, kao sada što je došla, kao rekli ste, vojska je došla, zatvara se. Normalno, rekla država, kraj, idemo na granicu, završavamo priču. Ne može niko da uvijek. Pa, ja mislim da je... Samo malo vremena dok se ti krijumčari ne uhvate, dok ne nauče rutu gde ide vojska i policija, vidjet ćete. Ne, teško. Ne, teško da bude. Teško. Pazite, mnogo ljudi... Mnogo ljudi je sad tu prisutno. Normalno ako... država ako nešto hoće, nego ništa dure. Nemoj mi da se... Tu nema govora. Znači, država ako hoće da reši, ga zaustavi, zaustavit će. Bez odreda. Ali koliko to košta, ko će da financira? To je problem. Mada sam se ja uvijek pitao šta bi stajaće vojsku kraljevu. Požar će tamo u nekom autoparku, bolje da požar će ode na liniju. Sve bi se to aktiviralo ako dođe do te situacije, sigurno. Znači, tad je bio interes da se propustili su se migranti, išla ta balkanska ruta, išla sad je Evropa rekla kraj, nećemo više, sad je nama je dali zabranu. Oni dolaze i dalje. A oni sad to je problem, znači meni strah više. Šta ako uđe u Srbiju, ući će sigurno, neće određenje, znači nema ući hermetički 100% zove. I ako oni budu stacionirani, Evropa ne preuzima na gore. Da ostanu ovde neće. To sigurno. Ali onda ih vezujemo. A kako će ti kratiš u Bugarskoj? Ma neće da ih vraća, oni će same dođu. A kako će ti izađe kada ne može izađe? Ama ima da se previju Drinu pa odu u Bosnu, pa da nađu nekakav način da izađu. Ja moram da vam kažem. Ma, onda je gore pa. Mogu ja nešto o vas dopitam? Imigrant, azilant, je li to isto? Ne. Ja to ne pitam bez razloga. Ja to i ovde danas čujem, čitam još štampi, slušam zvanična saopštenja, na način kako se to prezentuje, tako ispada. A to je veliki problem. U ostalom, evo ovde stoji da se centri zovu centri za azil. Nešto negde škripi. To je... Mnogo škripi. Sekte, vi ste pravni, verovatno niste se gledavali problematiku azila, to je kod nas vrlo... Ne kod nas, to je... Naš zakon je prepisan. Ja sam problematiku azila morao da se gledam iz drugih razloga. Azilant i imigrant nije isto. Zna se ko možda podnese zahtev za azil, ne može svako za azil. Pa mislim da može... Postoji pravo stranca da se kreće kroz ovu zemlju pod nekim uslovima i da se zaposli u njoj. Po imigranti smatra i imigraciji, imigranti i azilanti, svi, po migraciji, imigranti. Razumiš to? Razumim ja jako dobro i znaš što pitam. Ali ja mislim da... Volio bih da znam, ovdje smo malo slušali smo sve muke. Znači, tema je lokalni nivo. Šta je sad kod nas lokalni nivo? Policija mora da radi po uputstvu ministarstva, to je državni organ. Zdravstvene ustanove također nisu lokalni nivo. Šta ostaje nama lokalno nivo? Drugo, ja nisam primetio da je jasno razgraničeno ko, znači, mi smo svi različiti učesnici sa raznim nadležnostima. Ko koordinira sve to? Ja bar ne znam da postoji da neko koordinira. A po meni, na određenoj... Samo se čekajmo, ja to nisam prekirao. Po meni, na određenoj teritoriji mora da postoji neko telo koje koordinira neki posao. Ja ovde to, iako sam u ovom savetu, ne znam da postoji tako telo. Znači, ako nešto znate više od mene, uputite me. Predsjednik savjeta za migracije treba da bude, znači, to telo, znači... Da li bi trebao ili jeste? Jeste, u suštini jeste, Milan, znači, ispred lokalne samouprave. Telo koje se bavi tim... Ne, ti meni se razume, ja govorim sada, znači, teritorija Zaječara. Postoje prelazi, postoji neki ilegalni prelazi gde se nešto rešava, postoje nadležnosti policije, ne znam, higijenskog zavoda, zdravstvenog centra, da li zavoda za zapošljavanje, da li ne znam nekoga drugog, nas ovde, ko to sve koordinira? Savjet za migracije bi trebalo. Kada? U trenutku dešavanja, znači kad po potrebi, kad se stvori situacija tako. Dobro, nisam uopšte. Ne, ali, pa dobro, ja sad... Nemaš, centralno rekovode države, znači tu nema države, znači, vojska policija, u suštini mi pomožemo policiji sa ovaj posao, to je njihov deo posla, migracija, migranti. Znači, mi njima pomožemo u suštini. Mislim, volio bih da znam, znači, tačno šta može da uradi lokalna samouprava, evo.
Ja sam ti rekao što sove zavidio, znači pravi se formalna statistika. Ne, ne, lokalna samouprava može da napravi nešto slično kao što je napravljeno u Prešovu. Neki prihvatni centar, da se tu nekakve službe angažuju. O tome smo pričali, ali možemo da kažem nešto. Kad smo mi pričali o tome, priliv imigranata ovim pracem je bio nekog malog broja i sam načelnik tadašnje policijske uprave rekao da ostane kako jeste, a ukoliko dođe do povećanja, znači priliva, da se razmišlja o nekom prihvatnom centru. Da li je to vreme sazrelo, nije to ipak, vi ste upućeni tamo. Tako, ja se nadam da dolazak vojske da će da to suzbije na neku razumnu meru, u slučaju da dobijemo nekakav pritisak da moramo da pustamo određeni broj ljudi, da se to barem zna, da oni to rade u tom i tom vremenu, da bi onda sa postojećim kapacitetima mogli da izađemo na kraj. Ovo postoje neki red. Tako je, da se uvede neki red. Znate šta, oni kad počne njima Bajram i onaj Ramazan njihov, oni tog dana ne dolaze. Razumete? Ali njih baš briga za naš Uskrs i Božić. Razumete? Pa jeste, postavlja se pitanje, da li bi u imigrantskoj politici SAD-a mogli tako da se ponašaju kod kod? Mi smo se malo poprilično raspinuli. Trebalo bi, znači, postoje neka pravila igre gde naravno treba humano postupati, omogućiti one minimalne uslove životne, ali da li može, banalan primjer, da li može imigrant da uslovljava policajca da neće on ide tamo gde ga ovaj prihvata, to je se dešavalo ovde, nego će on ide tamo gde on hoće. E, izvinite, molim vas neke stvari. To je bio veliki problem. Da, jeste. Ali mi to... I ja to, izvini, ja to vezujem iz ovo pitanje Bajrama i ovoga i onoga, okej, ali mora da se poštuju naše procedure. Znači, naš policajac, recimo, u procedurama je vezanih ruku, jer je neko bi slavio, neko bi išao tamo, neko vamo, pa na šta bi to ličilo. Neke stvari bi trebalo standardizovati, po meni da se znaju. Znate šta, mi kad njima damo otkaz boravka, on neće azil, on mora da je odkontrolo, mi nađemo rešenje otkaz boravka. Posle tri dana, on nije napustio, on bi trebalo da bude sankcionisan. Gledajte sa brzino kolo, on bi trebalo da bude sankcionisan podnošenje prekršajne prijave zbog neizvršavanja rešenja organa uprave. Sankcija je novčana kazna ili zatvor. Kako god, neka bude zatvor. Odobija pet dana, sedam dana, mesec dana, on je pušten. Ponovo rešenje otkaz boravka, on ponovo ne izvršava. I mi smo, razumete, u nerešivom problemu. Da ne govorimo o jednoj drugoj situaciji, da sudija kad je kažnjavao, on ima prava da kaže u presudi, kažnjava se zatvorom ili novčanom 10.000, 5.000, 2.000, opomenom, nebitno, i izriče se zaštitna mera udaljenja. Pa posle nekog vremena on može mene da pita, jeste vi izvršili zaštitu mera udaljenja? Kako da izvršim? Da ga katapultiram? Evo, počin to negde nije dobro. On treba da ode redovna situacija da ode u ambasadu da daži put ili da se vrati nazad. A zašto ne poštuje te stvari da se on isprati na granicu? Na kojoj granicu? Odakle granicu? Na Vršku Čuku. Evo, mi kad vedemo na Vršku Čuku i Bugari kažu molim. Kako god oni nama... Ama on nije došao od nas. Nešto skripio. Mi nađemo Bugarima, pogledajte, u njegovom telefonu ima fotografije gde se slikao u centru Sofije. On kaže, pa tu ko zna kako slikao? I gotovo. I gotovo. I kažu, mi ne prihvatamo da misli. Ma okej, oni svoje odrađuju. Ima telefon, sad mu je podešao na Bugarsku vremenu. Oni se odrađuju i štita državu. Sad mu je podešao. Bugari kasno sad vremenu. Ili žuri, ili tako? Žuri. Sad mu je na Bugarsku vremenu. Ma šta vrije? Bugarska kartica. Što to kaže? To svako možda kao mi je Bugarska kartica u telefonu. Naravno. I oni se pravi vremenu. Što je do nek ne razumio. Ja sad ne mogu da... Ja njih razumem. Verovatno se mi pravimo blese s Mađarima. Velika riba jede malu ribu, velika riba jede malu ribu i nas će vrlo lako da pojedu, ali mi da imamo situaciju napadnuta je granica Evropske unije sa Mađarskom, ali šta ćemo ovde, ovde dolazi iz Evropske unije u ne-Evropsku uniju, to je isto jedan nezvanjivosti, ja sam se uvijek pitao, su li do preko, kad dođi Bogu, su li do preko Dunava pa tamo vlaka, oni su uvijek odrasli i samo cepaju. Problem sa Briselom, nema problem sa Budimpeštom i sa Sofijom, jer je Sofija
u okviru Brisela i sigurno ne radi bez Brisela taj problem da neće readmisiju, a sigurno ni Budimpešta koje takođe nije ciljno mesto za migrante, da, nego je tranzit, opet uz dozvolu Brisela postavlja da. I zaustavlja to. I tu treba da imamo... A nije uz narednu prihvatu? Šta sam htjela još pitam, sad vjerovatno pravnici znaju. Evo, mislim da nekako po zakonu Evropske unije, što se tiče baš migranata, da zemlja, na primjer Nemačka, ima pravo da vrati u prvu zemlju Evropske unije gde je registrovana, mislim da je registrovana osoba kao, kao migrant ili izbjeglica. To su političke odluke. On je jači, ima političku odluku, a mi sve... Ne, ne, ali to je valjda njihov, ne, ali to je njihov zakon, tako da oni nemaju pravo da vrate kod nas, zato što mi nismo članice Evropske unije, ali imaju pravo da vrate u Mađarsku, Grčku, ali Grčku oni više i ne smatraju ni sigurnom zemlju. Ali zato imaju pravo da nam vrate sve Albance iz bivše Jugoslavije, jer kaže da su naši. Koje pravo tako nešto može definići? Ne znam, ja, znači ja sam tako čula da je da oni kao po zakonu Evropske unije moraju da imaju pravo da vrate, znači Nemačka da ima pravo da vrati u Mađarsku i da Mađarsku u stvari iz tog razloga ne želi da prihvate jer ona mora da ih valjda registruje i ako ih pošalju u Nemačku da li imaju pravo da vrate u Nemačku ako oni nisu registrovani ni u Grčkoj, ni u Bugarskoj, niti bilo gde. To je sad... Lično mislim da je tu Nemačka izazvala ceo i ona davala velike socijalna, davala je velika socijalna prihode toj kategoriji strane. Ovde smo imali situaciju da dođu naše romske porodice koji kažu da su bili u Nemačku i da su došli, odlično prošli, da su primili mesečno ovoliko, da popravili zube na mjesto da vrtačke vilice, kažu, neću idem ponovo. I to nekada ste... Ja ću idem ponovo. I onda, koliko si dečko primio tamo mesečno toliko? Ja nemam toliko platu kao šef u policiji, sa visokom školom i 20 godina iskustva. On ima mesečno tamo, ne radi ništa, glumi saksijsku ceću. 800 evra. Da, i šta sad? I hoće da mu kaže da treba da ga zadrži ovde, pa ko će njega da zadrži, u lancima? Hulji moj, ova izbjeglica. Ba kakve, ne, ti je nevr mesečno. Njih 30. Mi znamo da je to visoka politika, ali ta visoka politika se odražava i na lokal. Pa da. I mnogo ima nejasnoća, mnogo nepreciznosti. I vezanih ruku. I vezanih ruku i sad šta, kako. Ali a drugo, da počnemo. I velika besparica je naša, velika. Ovo je samo, a ja se nadam da ovi, ne znam kako ste vi zamislili da jačite kapacitet, ali ako već imate takav mandat, dajte da probamo to da radimo, nego da pišemo ministru, da kažu ljudi, ovo, ako ne može, dajte da to. Da slušamo vas, da šta pričate. Eto, to je, ja ne vidim izlaz iz ove situacije, znači mi ćemo da lintamo dok jednog dana kažemo kao u ovom filmu, dokle god suvete pucanje, znate da to neće dokladiti, dokle god ode može neko da mrde, on će da radi, ali pitanje dokada će to da traje, ovo je, meni sad da se ovo ne... I kako će se razvijati? Da se ovo ne uruši, i kako će da se razvijati? Ne znam nešto, izvinite, sad već ovo... Policija uvijek ima najteži posao, policija... Kada romskim porodicama kontroliše, kad izlaze iz zemlje, gde idu, šta idu, svako ima slobodu kretanja. Ali policija je dobila prečutni mandat da ljude ne pušta da izlaze iz Srbije, zato što je dogovor sa Evropskom unijom da oni ne idu kao potencijalni azilanti. I onda policija krši ustav ove zemlje i ne pušta romske... Da bi ugodili onima. Policija je tada u duplom pritisku, i prema svojim građanima, i prema svojim pretpostavljenima, i prema samom sebi kao čovjek, jer i on je čovjek, i on zna da radi. Imamo dosta slučajeva gde me pozivaju kao svedoka, iako nisam nikakav svedok, gde se žale ljudi, ne znam, na severu zemlje, da su ih vratili nazad policajci. Onda mi pišemo o graničnoj policiji, onda oni organizuju komisije, zovu me da svedočim i tako dalje. I normalno uvek je policajac oslobođen jer nije on bio tad na tački B, a mi govorimo o tački C, ali oni kažu ne, on nije bio na tački B, on je bio tad na tački A, a mi kažemo, a slučaj je bio na tački C, ne priča niko A i B. Ali dobro, tako se to uvek završavalo. Posle toga taj čovjek napušta zemlju, policajac oslobođen, ali je problem to što, razumem sam poentu vaše priče, nije samo sad sa migrantima, mi imamo i sa našim potencijalnim azilantima taj problem, jer uvek gledamo da ugodimo možda veću ribi. Ali je poenta
iz ovoga kao izazove naše da lokalno stanovništvo ne trpi, da nema problem lokalno stanovništvo u radu sa policijom, ne znam, dokumentima ili u radu sa crvenim krstom i sa socijalnim... Imamo problem medijskog praćenja, mi u medijima čitamo svašta. Ajde društvene mreže da probudamo, da ono napiše ko šta hoće. Ali naši elektronski mediji, štampani mediji koji se ne sastavaju u žutu štampu, također prenose takve intervencije, ne znam, onaj azilan tamo silovao, onaj toj koji ih ubio, onaj očekao glavu, onaj... Kako sad izaći pred ljude, obično i objašnjavati neke stvari, to su vrlo ozbiljne stvari. A mi ne znamo što je tačno, mi možda verujemo ili ne verujemo. Ali se strašne stvari pišu po štampi. Pa dobro, jeste sloboda, ali svaka sloboda... Sloboda medija, ali se ne pani. Svoj imali slučaj da je novinarka šutirala migranta, ali da su takođe novine o tom izveštavili. Znači, nije bio izveštaj policije, nego su kolege iznosile negativne stvari iz svoje struke. I ta novinarka je napredovala. I taj medijski problem je vrlo izražen. Napredovala, pa to je Evropska unija. Ovdje je sad poginulo koliko u Nemačkoj, ovaj Nemačkoj je dobio, evo u Francuskoj je u zakonu popa. I to je sad danima sloboda da jedan migrant uradi, ne znam ja, 10 Srba da likvidira, što je šta to sve? Da, sad tu verovatno postoji moment da se njihova javnost ubedi da su oni u pravu ako nama vrate te imigrante. Terorizam ima efekta samo ako se zove uznemirenje građana. Jer potencijalno tu je terorizam, pa onda je tu šta se sve krije, možda nagađamo. Ali mi imamo potencijalno problem. Znači, kako graditi odnos prema imigrantima u takvoj medijskoj slici? Generalno, mi nemamo problem, naši lokalno sam nešto, ja sam stvarno iznenađen, više nego zbiješno. Nismo imali problem, nemaš centar, nemaš ništa. Nemaš pun. Ja sam bio u Šidovi, ljudi ne znam te kad tamo su bili neki zadržana grupa 400. Tuče svaki dan. Migranti cenje su nobili. Kako da između sebe, pa to je haos. Polomiše ceo centar, to kad počne da puca. Noževi, kolčevi, sve radi čoveč. Pa neka se bilo. Zato što se često dešava da su različitih zemalja i onda su oni međusobno... Ovi Sirici i Afganistanci Sirici. Haos! Tako bi došlo, tako bi došlo kako bi bilo puno njih ovde da došlo bi i svi u naših građana. A što se tiče našeg lokalnog stanovništva, mislim, ja sad ne znam ovde nije bilo problema, mi smo prošle godine istraživanje razvili vezano za bezbednost, jednog hitlja nam je bilo. Mislim, među mladima bilo je baš vezano za... izbjeglici za migrante i preko 80 njih je govorilo da se osjeća bezbedno, da ne osjeću sad nikakav strah, niti bilo šta, zašto su oni tu. Ali u Beogradu, na primjer u Beogradu, oni su mikseli što preselili sad u Gavrila Principa i sad su tamo dve varake, oni imaju jako velike... Gavrila Principa? Da, svi tamo, zato što... Gde je Gavrila Principa? Gavrila Principa je odmah iznad autobuske. Znači... Aha, tamo kod Ristova? Pa da, iznad, da. Oni su uzeli tu dve barake i oni su uzeli tu dve barake, oni imaju jako veliki problem sa građanima koji žive tu, zato što spavaju ulazima, spavaju ispod, taj sad na autobuskoj stanici su spavaju okej, znači ulazima građana, ispred kuća, imaju jako veliki problem s građanima, zato što baš se osjeća jako veliki pritisak na njih, tako da... Tako da mi, izvinite, nismo imali taj problem ovde jer se kod nas nisu zadržavali u Beogradu, se zadržavaju duže isto kao što se zadržavaju i u gori u Šidu i u Dimitrovgradu, tako da mislim da nemamo realnu sliku. Ja nisam imala realnu sliku dok nisam otišla tamo i videla, jer sam mislila da je to kao oni dođu, prođu i to je to, ali oni stvarno neki sede i duže vremena sede i po nedelju dana i više ovde i oni stvarno spavaju nekom u zgradi ulazu koji ima, ne znam, koji imaju i decu, tako da se osjeća taj strah. Tako da... Da li je bilo, ali savjet za migracije ima saznanja, da li su došla deca bez pratnje roditelja, da li je to centar socijalni rad? Šta, ovo sam što radiš? Ja sam iz centra za socijalni rad. Nas uglavnom su ranije iz policije pozivali kada su maloletna deca bez pratnje roditelja. E sada u poslednje vreme, koliko sam ja razumela, maloletna deca mogu da putuju dalje, znači i sa drugim članovima grupe, ako su to srodnici i tako. Inače, centar ima obavezu kada se maloletna deca bez pratnje roditelja zateknu na našoj teritoriji, bilo da su migranti ili naši građani sa drugih teritorija, znači ako roditelji nisu dostupni, da se dete stavi pod privremeno starateljstvo. Tu je bio problem gde smo morali da decu izdvajamo iz grupe, u jednom slučaju gde su roditelji zadržani,
na lečenju zbog pomrzlina je bilo je dvoje ili troje maloletne dece, ja ne znam, koleginica je radila, pošto mi imamo dežurstva isto 24 sata nakon radnog vremena, uvek je jedan stručni radnik dostupan, znači na dežurni telefon. Tako da su deca morala da budu smeštene u Nišu u Zavodu za vaspitanje dece, zato što ovde na teritoriji našoj nema. Znači, Niš-Beograd, nemamo takvu ustanovu, imamo samo hraniteljske porodice, znači hraniteljske porodice nisu pogodne, mislim da sada dovedemo dete koje je strani državljanin i ne znamo ni u kakvom je stanju, ni da li je bolesno. Znači, deca su smeštena u Zavodu za vaspitanje dece u Nišu, kasnije kada su roditelji izašli iz bolnice, ne znam kako su se spojili sa decom i kako je dalje, znači, njihov tok. Bilo je isto situacija da su, pošto se često izjašnjavaju da su maloletni, evo kolege iz policije sigurno znaju, ili se desi da petor od njih kažu da su rođeni istog datuma, izjašnjavaju se kao maloletni, iako mi ovako observacijalno možda i procenimo da nisu, ali kad su se tako izjasnili, onda smo u obavezi da prisustvujemo sa slušanju, da ih smestimo, znači uglavnom se, do sada smo imali smeštaj Niš i Beograd. Jednom je bila baš jedna veća grupa, to je bilo one zime kad je bila ona ledena kiša, pa jedne noći je koleginica sa kompićem i sa kolegama iz policije išla za Niš da ih smesti. U tim situacijama smo isto i mi ugroženi, znači mi sa njima provedemo u tom vozilu vremene kad budu deca mala pa hoće da sednu u krilo i tako da se pomaze, a mi smo skroz ovako bez ikakve zaštite što se tiče zdravstvenog dela. To je isto problem što mi tog momenta kad nam kažu da je maloletno dete bez roditelja moramo da odemo u naš centar da otkucamo ta rešenja o starateljstvu, da se naš stručni radnik postavi za staratelja koji je bukvalno odgovoran za život tog deteta dok se dalje negde ne zbrine. Da, da, dešavalo se da recimo oni ovde se izjasne da su maloletni, da žele da prihvate smeštaj i to je bilo Krnjača, da je centar za azil Krnjača, da su kolege sa njih ne znam koliko u toku noći otišle tamo i da oni čim su izašli iz kombića rekli su e hvala vam na prevozu, a mi smo znači cele noći donosili rešenje i ne znam šta sve i ovaj vozili, tako da su tako vrlo manipulativni. Ali je to velika odgovornost kad su maloletna deca bez pratnje roditelja u pitanju, odgovornost je centra kad ima saznanje za takvo dete. Tako da, to je naš problem. Ima dosta problema, ali onako situacija je javna da se to u Srbiji ipak nekako pozitivno rešava i da nema nekih zamerki i nema nekih previše velikih, a sad da li trpe dva policajca u centru grada, to je sad manje bitno pitanje. Dobro da nema kao što je u Francuskoj i u Nemačkoj. Pa nismo interesanti. Pa, da neko bolje stavljene na tome da nismo interesanti nego da jesmo. Ipak, da je Srbija 2012. donela taj zakon, da postoje lokalni savjeti, da koliko toliko ta koordinacija postoji, da su sve službe koje su bitne uključene, da postoji nešto je sad, što lokalne samouprave nemaju budžet za te lokalne savjete, što to malo teže ide i onda se postoje pitanje šta će lokalni savjet da radi ako nema sredstva, ako nema para. Ali mislim da će to u hodu neke stvari da se rešavaju. Vidjet ćemo šta će dalje. Jer sada je nešto, niko ne zna odgovor na ovo pitanje, dokle će biti, mi vidimo posljedice. Mi vidimo posljedice, ali niko se ne bavi uzrokom. Da će nekad prestati, da je organizovano. Što ste vi malo pre rekli, da su oni vrlo organizovani, da uvek postoji, da su informisani. Znači, bez obzira što nemaju mogućnost da kao mi pratimo informativne emisije ili čitamo novine, oni ipak vrlo dobro znaju i onaj u Preševu zna šta se ili gde je već bio, šta se desilo u Minhenu i tako dalje, vidjeli ste šta rade. Mi moramo da budemo u toku, e sad da li smo podređeni drugima, vjerovatno je to naša mogućnost da se tako ponašamo i prema Evropskoj uniji, prema Bugarskoj, prema Mađarskoj. Ništa, ja bih vam se zahvalio. Sad će biti tu malo posluženje. Ili nemate ništa protiv da se družimo još pola sata i da se zahvalimo lokalnoj
ovde gradskoj upravi Zaječaru što nam je ustupio ovaj prostor. Hvala.